ankete. Broj 2 navešću Bojanu. A broj 3 ne bi bio iskren kad ne bi naveo Teodoru, tako da Teodora i tekako beskrupulozna prema meni, tako da nju ću navesti na broj 3. Hvala Nenade. Uroš, izvolimo reč. Svim gledalcima, dobar dan moje, i za moju podršku, za moju mamu, mama volim ti najviše na svetu i za celu moju kliniku, za sve moje klinike gde sam radio, za sve medicinske radnike. Nadam se da ste ponosni na mene, bit ću još bolji, naravno. Tako da, idemo do kraja, kao Feliks ću se uzdignuti iz ove situacije, mogu samo da me napadaju, da me mrze i to je to. Bojana i Ana nisu da svađaju, ali nema veze. Bojana, Bojana, už sad ja sam pojačan do kraja. Ovako, prva osoba na ovoj anketi je naravno Anita, u odnosu prema matoru i u odnosu prema našim, prema elitarima. Tako da druga osoba je Maja Marinković, u odnosu prema ljubavnim vezama i tekako se miješa ljubavne veze. A treća osoba je Marko Đedović, u odnosu prema komentarima. Hvala. Idemo dalje. Tamara? Ću navesti Teodoru Delić, Božu Jonesa i Lakića. Izvini. Jedoš kako me boli, ubijam rame. Ne mogu da vrati. Ćuti, ništa me ne pitaj. Tamara, završilo se. Milice! Milice ima reč! Ja ću da navedem Bojanu, Đedovića i Ša, jer su oni surovo iskreni i realni. Lady Di! Ja ću da navedem Ša, Lakića i Milicu. Ne moram da obrazlažem, eto. Mislim da sam rekla. Jovana! Matora! Tišina! Ova i ja. Anelije, možeš da staneš? Anelije, molim te da ispoštujemo matru, molim te. Ne moram da me ispoštuju, nek nastavi. Ne, matura ima reč. Pa ko ne priča da znate, onda svi padamo zadatak i budemo svi kažnjeni. Ja neću biti iskrena apsolutno na ovome, ne pada mi na pamet da pored moje teme još ovde ljude da kažem svoje mišljenje, možete me nazovete neiskreno, neiskrene, nisam taj lik, ni ne komentarišem. Neiskreno ili kako god da nisam ispunila, evo ja vam odmah kažem da neću biti iskrena, jedino ću biti iskrena to što je moje lično, to jeste vezano za Anitu, a ove dve ostale ću se voditi i Mićem, pošto je Miće naveo ovde sportiste, mi smo baš ovde veliki sportisti, pa ću ja navesti, na primer, evo, ko trenira Mensu, trenira, eto, istrajan je u svom sportu i Vanju, i ona je istrajena u sportu, pošto je Miće rekao da mogu da budu i sportisti. Hvala, Matora. Nikola Lakić. Ja bio drugi, hvala. A bio si Slađana, Slađa Blinda. Slađa je bila treća. Važi, važi. Mencur. Mencur. Dobar dan. Navešću Pabla, navešću Malivuki i Majčicu Luku. Hvala na pažnju. Hvala Mencure. Marko Đedović, izvoli. Ja ću vrlo brzo završiti ovo izlaganje. Ja se ovoliko gluposti u životu nisam naslušao. Znači, ja ne mogu da verujem, znači, da vas je Miće isprdao od prvog trenutka sastanka i da ste vi stvarno pokazali da ste toliko glupi i nepismeni da je ovo van svake pameti. Znači, beskrupuloznost koja se odnosi na izlaganje Slobo, ja sam sve bliže ideji da su tebe zaista sklonili ovde dok ne prođu izbori. Znači, sve sam sigurniji u to. Onaj dan sam se našalio, sad uopšte ne šalim. Tako da, što se mene tiče, imate jasan postupak Anite i ove pevačice Jovane sa željom da napiju maturu u ostvarenju svojih ciljeva u situaciji u kojoj se žena našla ne svojom krivicom. Imate taj prim... Da, ali si pomogla u zaveri.
Tako da, evo, tu imate jedan primjer, imate primjer ovdje, ceo sto navodi Teodoru da je boli kurac za bebicu, da to radi zarad opstanka u realitiju. Ona je opet onda beskrupulozna. Ceo sto to priča. Ja stvarno ne znam što vi pričate. Majke mi rođene, mene ponekad tako bude sramota što ja delim vazduh sa vama, ali šta da radim? Tako je kako je. Ajde. Jeste svi glasali? Bilo je gorih dana. Živeo sam i na Kosovu dok su pucali. Eto, da pitam sada starije učesnike, što se tiče nominovanih, da li da trebaju da glasaju? Ne. Pisalo bi u pismu da treba priča i ti, Irina. Da, da treba, pisalo bi da važi, se pozove. Onda ću ja da navedem Anitu, Miću i Nikolu, takozvanog predsjednika. Požga je pričao, svi ste rekli sve, je li tako? Sastanak je završen, hvala.